malo znam pesama, znam jednu vrlo kratko, napisao Radivoj Šetinac, pesnik iz Rajina, sjajan pesnik, video sam ga neki dan, koji ide otprilike ovako. Žena mi je bela breza, granata neobgrljena, s tri vetra me je varala, šta mogu ti vetrovi proleće znači? Na ženi mojoj jednog nemirnog proleća počeću da se gnezdim, pre toga hteo bih u koren da joj siđem, da je svu obiđem pre kiše, pre grada. Žena mi je bela breza, granata neobgrljena. Novi korak u pozorištu na Terazijama je svakako priča o konju po tekstu Lava Nikolajevića Tolstoja u režiji adaptaciji Miroslava Belovića. Kompozitor Vojkan Borisavljević, koreografija Lidija Pilipenko, uz koncert majstora Tripa Simonutija i uz glavne role Milenka Pavlova, Tanje Bošković, Danice Maksimović, Radeta Marjanović. Tim povodom razgovaramo sa nosiocem naslovne glavne role, glumcem Milenkom Pavlovim. Pavlov, nije li priča o konju u stvari priča o ljudima, možda bi bilo bolje da se kaže priča o njihovim sitno sopstveničkim naravima? Pa tačno tako. Tačno tako. Mislim da ste ovo potpuno tačno rekli. To je jedna velelepna alegorijska, dakle, priča o ljudima. Može se sasvim slobodno nazvati priča o čoveku. Mi smo je, odnosno Tolstoj je to nazvao priča o konju i mi to igramo konje, ali čovek kad malo više odgrne zavesu i malo dublje razmisli o svemu tome, dakle, tu je čitava jedna ideja Tolstojeva na kojoj smo se mi nadgradili, a to je da svako ko štrči bilo gore ili dole mora biti žrtva svoje sredine. Mislim da je to otprilike ideja ove predstave. Tolstoj je još pre stotinu i više godina zadao izgleda, ne znajući mnogo posla, reditelju Miroslavu Beloviću i kompozitoru i dirigentu Vojkanu Borisavljeviću svojom razbijenom formom in medias res u središte stvari, pa nas baca u prošlost, a onda ponovo vraća u sadašnjost, u trenutak sadašnji, seli u neki trenutak budući. A koliko je sve to bilo teško glumcu Milenku Pavlovu i članovima ansambla Pozorište na Terazijama da ostvare, s obzirom da su čas stari, čas mladi? Pa, sve je moguće, mislim, samo u to treba verovati, mislim, to je moj moto koji ja nosim već dugo. Kako je moguće? Pa sve je moguće, treba to puno vežbati, treba puno raditi i treba naravno puno verovati, a da bi se bavio čovjek ovim poslom, naravno pre svega mora biti i talentovan. To je jedna polazna osnova, a posle toga dolaze ideja, dolaze realizacije, mogućnosti i odabiranje onih najboljih. Čija je ideja bila da vi budete istovremeno, pored uloge naslovne i glavne, i pripovedač? Jer u pojedinim trenucima vi se izdvojete negde sa strane, na kraj scene, i onda tekst govorite kao pripovedač, povezujete segmente, celine. A to su Rusi još. Rusi su napravili, dakle, dramatizaciju na tu Tolstojevu priču o konju, i to je ideja, dakle, samog dramatizatora. Ja ne znam, ne mogu sad tačno da kažem kako se zove, kako se preziva on, Razjenski ili tako, nije bitno. Dakle, čovek je to sam napravio, a mi smo tu sad pristupili malo nešto drugačije, odnosno pokušavali smo da to bude jedan brehtovski odnos, a ovo ostalo da bude stvarnost. Dakle, ja koji pričam sa onima koji su oko mene i ujedno publici objašnjavam šta se događa sa mnom u tom odnosu sa tim konjem ili čovekom, svejedno, sa kojima ja trenutno opštim. Da dodamo još da se uz tekst Lava Tolstoja, priča o konju, javljaju i stihovi Rjašenceva. Tako da često se i zapeva, pa se i kaže: zašto me osuđujete zbog nečega što će i vas naći? To je, pretpostavljam, onaj deo Tolstojevog teksta, ali zato u stihovima se kaže i sledeće: ali kad godine mlade minu, volećeš samo proste stvari, travu, vodu i toplinu. Kada smo već kod ovih stihova, može li možda onaj najbriljantniji deo teksta glumac Milenko Pavlov za naše slušalce večernjeg programa
moj. Čovek kaže moja kuća, a nikad ne živi u njoj, već je samo stara o gradnji i održavanju te kuće. Trgovac kaže moj dućan, na primer moj dućan sukna, a ne nosi odelo od najboljeg sukna koje ima u tom dućanu. Ima ljudi koji zemlju nazivaju svojom, a da na nju nisu nogom nikad ni stupili. Ima ljudi koji druge ljude nazivaju svojim ljudima, da ih pritom nisu nikad ni videli. Ima ljudi koji žene nazivaju svojim ženama ili suprugama, a te žene žive s drugim muškarcima. I ljudi ne teže da u životu rade ono što smatraju dobrim, nego da što više stvari nazovu svojim. Ja smatram da se baš u tome sastoji bitna razlika između nas, konja i ljudi. I da na lestvici živih bića mi stojimo iznad ljudi. Ja sam imao trostruku nesreću. Bio sam šaren. Bio sam uštrojan. I još su ljudi obrazili da ja ne pripadam Bogu i sebi, što je svojstveno svakom živom biću, već da pripadam upravniku konjušnice. Moja kuća, moja žena. Moj vazduh, moja voda, moj. A mi bismo rekli jedna od naših retkih evropskih predstava. Pa to mnogi kažu, posle premijere, ja mislim da smo napravili jednu veliku stvar. Dakle, kad smo počeli ovu predstavu da radim, mi smo krenuli sa jednim velikim entuzijazmom, jednim velikim verovanjem. I želili smo da se oslobodimo, dakle, svega onog što bih ja rekao terazijskog, odnosno ovo pozorište koje nosi komedijaškog, mislim u tom lošem smislu. Želili smo jednostavno, kako to mladi kažu, da se otkačimo i da se vinemo u neka umetnička, estetska istraživanja i čini mi se da smo dostigli jedan vrlo zavidan nivo, u ostalom kritika o tome vrlo, vrlo, vrlo lepo priča. Golov, hvala vam najlepše na ovom malom osnovnom razgovoru o pozorištu umetnosti i kulturi uopšte. Nadamo se da ćemo vas vidjeti i u našem kraju Banji. Pa i ja se nadam. Ja bih voleo, ja se lepo u ostalom osjećam u vašem kraju i puno vas pozdravljam. Ovo može samo da posluži kao neka afirmacija. Hvala. Naš sagovornik je glumac Milenko Pavlov. Milenko Pavlov, glumac, a oni zli jezici kažu glumac je vreće tuđih reči. Kako je Milenku Pavlovu u vreći? Pa evo ovako, ja ne verujem u te zle jezike. Ja ću odmah za početak da skrenem pažnju na pismo koje je bilo pre desetak dana u Politici od Steve Žigona, koje je bilo sjajno, fantastično, i čujem da su ga Slovenci zbog toga omrzli, Srbi zavoleli, ali mislim da to nema nikakve veze između Srba i Slovenaca, jednostavno to je njegovo iskreno, intimno pismo koje je morao da obnaroduje. Prema tome, mislim, ja sam ovo malo iskoristio kao jednu sinkopu, ali mislim, i mi glumci uvemo mnogo toga da kažemo svojim rečima, a ne samo tuđe tekstove da izgovorim. Milenko, toliko uloga iza tebe. Pozorište na Terazijama, televizija, sada kada si sam protiv svih. Da li si se nekada našao u situaciji da uloge koje si igrao, ljudi koje si igrao, čije si likove prezentirao publici, utiču na tvoj život, da se ponašaš kao oni u svojoj privatnosti? Pa evo, ja odmah mogu da to potkrepim jednim primjerom, da je to u stvari i istina i nije. Pre nekoliko godina Roberta De Nira je napustila žena iz njegovih glumačkih razloga, jer Robert De Niro kad snima jedan film, on pre toga se godinu dana sprema za film i onda ga otprilike negde oko godinu dana i snima, nekad više, nekad manje. Za mene on nekakav ideal svega toga, čitavog našeg posla, jer Robert De Niro, zahvaljujući zapadnom bogatom svetu, može sebi da dozvoli, za razliku od nas koji ne možemo, dakle on može sebi da dozvoli da živi životom onog čoveka koga će igrati na filmu. Pa sad ja da se razvede od žene.
Ne, čekao sam se. Pazi, ovaj... Malo šale, malo komi. Dobro, ako, ali mi ga se sećamo iz taksista, iz lovca. Misije. Iz misije i tako dalje. On je uvek drugi čovek, ali on je čak i fizički drugi, on je razjareni bik kad se ugojio 20 kila i tako dalje. Mislim, Robert De Niro je zaista jedan glumac koji ide apsolutno do kraja. Mislim, koji pokušava da pobije svoju ličnost, da pobije sebe na račun onoga koga igra. To je dakle, jedna krajnost, jedna koju svi mi glumci težimo. Ili ne težim, ima nas raznih. Ja tome, naravno, težim. Recimo, izjava moga drugara i kolege Miše Žutića je otprilike ovakva, da meni ne može da prođe ni 2 sata dnevno, a da ne mislim na glumu. Pa to jeste opterećenje i zato ja mislim, izvinjam se, na primjer kad narod kaže glumci su pijanci, pa ne znam, glumci su ludaci, pa su budale, pa... E sad ja to mogu da obrazložim, na primjer, mi jesmo na tim TV ekranima ili u filmu ili u pozorištu i tako dalje i mi smo uvijek pod udarom kritike i oni nas posmatraju privatno. Naš privatan život, mislim, nije ni malo lak. Nije ni malo lak. Evo, ja mislim, evo, bilo ko neka se zamisli, nek pomisli ovako, nek stavi sebi u pamet da te svakodnevno neko tapša po ramenu i kaže ti si zaista dobar, ti si ovakav, ti si ovakav, ti si pametan, ti znaš ovo, ti baš si ona, baš mi se dopadaš kako to radiš, i pa te tapša jedan pa drugi, pa jedan dan pa drugi, pa mjesec dana, pa 2-3 godine, pa 10 godina. Mislim, čovjek izgubi kriterij o sebi. Odjednom, ako je malo slabija ličnost, on će pomisliti da je on genije, da je on predsjednik države, da se on pita za sve. E sad, tu je moja unutarnja borba, koja je nekad bila, ja sad to više čini mi se i nemam, da uvek budem normalan čovek, priseban na zemlji. Dakle, čovek između sebe privatnog i sebe onog drugog koga ja igram danas, večeras, sutra ili nekog koga ja spremam. Milenko, nećeš da se naljutiš, ali kada god se sretnemo, a baš smo se unazad ovih 5 godina sretali često i često razgovarali, koliko mi je drago što se vidimo i što popričamo, toliko mi je u neku ruku i žao. Jer sa tobom je nestala najlepša priča iz beogradskog pozorišnog života u brodvejskom maniru. Priča o konju. Da. Pa, mislim, to je jedna predstava, ako ju, nažalost, nisu mnogi videli. Mi smo o toj predstavi razgovarali. Da, mi smo o tome pričali, mislim, i sad je, postoji snimak u pozorišnom muzeju, ja imam nešto s televizije što smo snimali u studiju, tako dalje. Ne znam, ne mogu nikad, ja nikad u životu ne kažem nikad. Ja samo mislim da to više neću igrati, jer to više nije to, to više nije ta predstava, a lično mislim da sam ja, tu predstavu sam odigrao samo jedno 20 puta, a valjda to tako bivo u životu svakog čoveka. Ja sam tada napravio životnu ulogu, ja to sad mogu da kažem, jer to tako mislim i ne verujem da će se to ikad ponoviti. Predstava se razišla, još uvijek je na repertuaru, pozorišnim trazijama, Tanja nema, mene nema, ovo samoupravljanje, ovi svi primitivizmi, nacionalizmi, inflacije i sada ne nabrajam ove reči koje čujemo svakodnevno, su uticale čak i na umetnost, pa i na tu predstavu koja je zaista za mene bila u evropskom vrhu, ja bih rekao možda i svetskom. Desilo se nešto, uradili smo nešto, dugo smo radili, sad o tome kako smo radili neću pričati, ja mislim da sam o tome pričao, ali mislim da je to, i ja bih voleo da to, da je sahranimo, da sahranimo tu predstavu sa našim dragim i nedragim uspomenama iz našeg, da to bude moj deo za ovaj prošli posmrtni period ove nekako da kažem bivše Jugoslavije, i da kad će biti, da li će biti vreme da krenemo u nešto novo, u neke nove predstave, u jednu zdravu ljubav, u jedan zdravo odnos ljudi, u jedan zdrav odnos prema poslu, prema sebi, prema kulturi, prema bližnjemu svome, a time ćemo, čini mi se, i napredovati. Ovako kratko za kraj, a usput, to si uvek, oprosti zbog dima, uobičajavao da nam govoriš u našim razgovorima i našim slušalcima, šta ćemo da čujemo? Sada? Odmah. Pa znaš šta, ja ne znam,
Pa ne mogu ništa sad smešno. Ja mislim da je prošlo vreme, ja isto volim mnogo da pričam koji ti izgleda. Ja mislim da je prošlo vreme i satiričnog, imali smo sad vreme satiričnog teatra, satiričnih novina. E sad dolazi vreme romantizma, ljubavi i tako dalje. Ja jednu od retkih, malo znam pesama, znam jednu vrlo kratko, napisao Radivoj Šetinac, pesnik iz Zrenjanina, sjajan pesnik, video sam ga neki dan, koji ide otprilike ovako. Žena mi je bela breza, granata neobgrljena, s tri vetra me je varala, šta mogu ti vetrovi proleće znači? Na ženi mojoj jednog nemirnog proleća počet ću da se gnezdim, pre toga hteo bih u koren da joj siđem, da je svu obiđem pre kiše, pre grada. Žena mi je bela breza, granata neobgrljena. I mislim da je ovo dovoljno, malo mi je stao film. Film. I onda sad samo da završim opet jednim satiričnim sarkazmom. Dosta je bilo sidi mi, dođi mi. Pređimo na bližnje svoje. Važi, ajde, ćao, vidimo se na večeri u Seni Radović. Ćao, bilo je. Interesuje i taj prelazak i svi ti pramenovi. Pa evo ovako, ja sam još uvijek član pozorišta na Terazijama, a u nekakvom odlasku. Radim nešto, učitam u dvema predstavama u Narodnom pozorištu, u Apisu i u komediji Kako mogu da te čujem dok voda teče. Međutim, dugo sam i igram monodramu Prodavac magle Radivoja Bojičića u režiji Dragana Jovića na večernjoj sceni Radović i to je nekakav moj odlazak. Nekakav odlazak iz mjuzikala i šta ti ga ja znam, jer jednostavno imao sam jednu povredu kičme i to je uticalo na moj taj presudan korak i dosta uspešno je, dosta uspešno sam preboleo te baš tu neprijatnu nezgodu što mi se dogodilo. Bio sam dugo van scene, bio sam dugo na bolovanju, evo povratio sam se da kucnem u drvo, sada je sve u redu, zdrav sam i dalje mogu da skačem, da igram, međutim malo sam van forme što se tiče mjuzikala, jel? To je zaista jedan težak oblik pozorišnja. Prodavac magle. Evo ovih dana, odnosno... Šta prodaješ? Prodajem maglu. Prodajem reči, prodajem govor, prodajem jedan satiričan tekst. Rekao sam Radivoja Bojičića, vjerovatno ga znate iz politike, nedeljne politike, to je onaj satira, i znate ga, on je pisao ona Čkaljina pisma i tako dalje. Inače, urednik je u Ježu i moj veliki prijatelj. U kratkim crtama, to je putešestvije jednog čoveka na funkciji koji se stalno menja i menja sve moguće nacionalnosti, jeli? Zatim igram tu još i neke druge likove, u zatvoru naravno i tako dalje. Igram negde oko 16 različitih likova. Ovo da si u zatvoru. Pa to je, takav put je tog čoveka bio. Šta još da kažem o tome, publika to zaista lepo prima. To je jedan prilično satiričan tekst, ali ja pokušavam da ga igram kroz jednu komičnu formu, pošto sam ja ipak u duši komičar. Milenko, obično pozorišni kritičari, ljudi iz teatra, teatrolozi, kažu kako je vrlo teško napisati i igrati u komediji, a u sve to ti si sam sada na sceni. Sada ti nema ni Danice Maksimović, ni Tanje Bošković, ni Raleta, Marjanovića. Da, Marjanovića. Kako sad? Kako sad? Pa evo, ja sve, ovog puta su sve te koje si nabrojao, moji partneri, to je sad publika. I ja se obraćam njima i sa njima razgovaram. Naravno, ne vodimo dijaloge, ali partner mi je publika. Mogu reći da prvi put u životu, posle ovoliko pozorišnog velikog iskustva, prvi put radim monodramu. Zaista je teško, ali je to i mnogo lepo. Ali ti šapnu nešto ili dobace nešto? Pa, redko, ali dogodi se naravno ako ih ja malo isprovociram i tako dalje. Za kraj, može li nešto na bis? Može.
evo, to je finale te monodrame. I tu ti oni mene nekako proglase za velikosrpskog hegemonistu. Pogledam se ogledalče, razumeš, bre, šta mi fali, bre, nije šta majkovo, razumeš, ja pa velikosrpski hegemonist. Kad vidim ja nikako se, bre, ne dopadam ovoj albanskoj iredenti. Koji sam ja to velikosrbin kad se njima ne dopadam? I tako mi Boga čovek odmah shvatim da nešto treba menjati. I počnem tako odmah kako islamski fundamentalista. Znaš, mnogo sam se dobro osjećao. Znaš, dobijem neku boju, tako malo zeleno izgledam, znaš. A kad ovi gledam, viću na mene ovi hrvatski separatisti. Jaj, čujte, dečki, pa to je sasma napuhano, sasma razočarano. Počnem kao crnogorski monarhista. Što je to lijepo, čoče moj, biti crnogorac, razumiješ? Kad neki mađari stanu mene da gledaju kada sam huna, nije sam crnogorac. Ozan ja urištem baz mego hecenči, kad nem tu da mići na nikako jedno inteligentno biće. Odem u kupatilo da se istuširam, odvrnem slovino, ja pogledaj, etnički čist slovinac. Ja sam bio toliko etnički čist da sam cijel dan jodlovao. Kako svaki etnički čist slovinac zavrnem slovinu, ja pogledaj, neki šatorovci i šatorovice stanu na mene da viću da ja ne sam Makedonac. Abe kako bi ne sam bate, ja sam Makedonac, a vika, abe nebe ti si Goranec. Abe kakav Goranec, be čeka be poleka bate, ja ski ti povilam, abe će, okreći, abe ti zima, abe ti... I počnem, razumiješ, da pospam pepelom da ne bi toliko izgledao etnički čist. I shvatim da ljudima ne možeš nikako ugoditi, a našem čoveku pogotovo. Samo mi nikad neće biti jasno kako to nekim našim drugovima uspeva. Milenko, hvala ti puno, valjda će i valjda već jeste publika tebi ugodila i te kako i to ti od sveg srca želim. Dakle, stvarno, do viđenja. Moj. Čovek kaže moja kuća, a nikad ne živi u njoj, već je samo stara o gradnji i održavanju te kuće. Trgovac kaže moj dućan. Naprimjer, moj dućan sukna, a ne nosi odelo od najboljeg sukna koje ima u tom dućanu. Ima ljudi koji zemlju nazivaju svojom, a da na nju nisu nogom nikad ni stupili. Ima ljudi koji druge ljude nazivaju svojim ljudima, da ih pritom nisu nikad ni videli. Ima ljudi koji žene nazivaju svojim ženama ili suprugama, a te žene žive s drugim muškarcima. I ljudi ne teže u životu rade ono što smatraju dobrim, nego da što više stvari nazovu svojim. Ja smatram da se baš u tome sastoji bitna razlika između nas, konja i ljudi. I da na lestvici živih bića mi stojimo iznad ljudi. Bio sam šaren. I još su ljudi obrazili da ja ne pripadam Bogu i sebi, što je svojstveno svakom živom biću. Već da pripadam upravniku konjušnice. Moja kuća, moja žena. Moj vazduh, moja voda, moj. Malo znam pesama, znam jednu vrlo kratko, napisao Radivoj Šetinac, pesnik iz Reina, sjajan pesnik, vidio sam ga neki dan, koji ide otprilike ovako. Žena mi je bela breza, granata neobgrljena, s tri vetra me je varala, šta mogu ti vetrovi proleće znači? Na ženi mojoj jednog nemirnog proleća počet ću da se gnezdim. Pre toga hteo bih u koren da joj siđem, da je svu obiđem pre kiše, pre grada. Žena mi je bela breza, granata neobgrljena. Thank you.
Thank you.